Keno je spocijepao drva. Sigurno. Cijepa. E, hoće li majstor onaj da proba? Evo ga, nek dođe na moje mjesto. Hajde, majstore. Hoćeš da ga ja malo pokvarim ili šta, kako? Ti meni daj novi komad, ja sam to upratio. Novi? Yeah. Ne mogu. Znači, ovaj sam, ne mogu, ova ide na sušenje. Sad ćemo drugi. Evo ga. Ja mislim, Keno, da tebi ipak bolje pristaje naša rozmarino sjetkanca. More malo. Znači, ja ću tebi dati luk, mrkvu. Sve ću ti da ti nama to lijepo isjeckaš za našu kuhinju. Okreni ga, eto ga, sad ćeš vidjeti. Vidim malo na jedno mjesto da bježi. Hoćemo poturi. A i prst je naučio. Vidiš, da Bog da tako pratiš cestu. Što je riješ, kola? E, babak je nakriva. Evo nam, vam ova strana ne valja. Ta. Ne mora 100%, 90% kad bude biće opet dobro. Ova ti bolan. E, hajde pasti malo bijelog braha. Eto ga tu, eto ga. Gledaj ti pokreta, molim. Vidi bola. Super. I za sredinu potrefio valjalo. Potrefio sam, vidi sad. Josip, ko što potrefiš selo. Moj Kenane, preznik se. Vi možete neku malu posudu, evo recimo. Pa eto, napravi za sukrije. Ako hoćete ovako, ovo jedan Englez radi. A možete i vi. Ja, to je već komplikovano, ja sam gledao. A nemoj, lakše je ovo. Hajde ovo napravi. Ovo malo duže mu vremena treba za ovo. Pokvastu. Malo je više stavio kamena. Nisi trebao malo, više je trebao da stavio glini. Sad će, može još malo glini, dobro si, eto, bit će to dobro. Što si uhvatio kamena? Evo, ja ću njemu samo malo, sad će ja njemu pomoći. E, nemoj dževade pomaći! Malo, samo malo, jednom držiš ruku, na drugom malo, eto ga. Malo udaraj. Glećeš to mnogo! Dobro, ništa. E, ovo smo već tikovi krenuli. Ljufka, ali... A što ga razvaljaš toliko? Pa nije šlonac. Pa da napravi dno bola. Suha mu ruka. Sjeckalcu da se uči. Sad ga okruži, eto koju hoćeš dimenziju. Ne moraš sad tu, sad ga... Šesta sad. Ja to često poredim kao upravljanje kuće, počini temeli pa zidovi pa... Ma ne, nema veze, može se, vidi to... Hajde, dobro, odlično. Zid bolan. Odlično. Bravo. A moraš spojit bolan, alo, moraš spojit. Samo nek ide kroz kanal, da poslije će ti biti lakše, da bude okruglo. Hajde, kreni više da ga opreš. Jesi smotan, majko. Nisam smotan. Ne, pa ovo je prvi put. Ovo je odlično, može bar pepeljara biti ako ništa. Pepeljaru zna napraviti, pa. Čup ne zna. Ja sam spojio. Odlično. Pa da makar sastavi te zidine. E, aj sad radiš. Stani da podmaži malo ruku. E, podmazal te da Bog da. Hajde, sad, to. Možeš ti uskat rat ruge i noge, molim. Hoću malo pomoći. Može, naravno. Aj polako, okreći ti samo... Ti više ako malo on te zbunio. Ma nije imao snagi da to pricu. Malo, ne treba. Dobro je, nije. A tako on i vozi ko što ni velši. Gledaj kako je to. Malo, odlično. Eto sad ja mogu ako hoćeš do završiti. Eto sad dobio kod dvorac od pijeska, kod djeca što pravi. Apsolutna posvećenost onome što volite i u čemu uživate. Hvala vam puno, Đavade, na ovome. Hvala i vama na posjeti. Bila nam je stvarno čast. Ovo je nešto... Ovo je nešto od čega, ajde na osnovu čega ja pravim dobar dio svog zanata. Jer ovo je nešto što daje glinano posuđe definitivno drugačiji okus, drugačiji miris, drugačija termička obrada i stvarno iziskuje poštovanje i u način spremanja. Još ovo sam... Sad, kako bi ja to rekao, ne znam, i nešto opet drugčije neko drugi što radi. Druga skroz, druga caka, evo ja imam od druge, donosim, dobivam ove poklopce da ja pravim ove durnije. Međutim, imali su oni, to nije moje, recimo. A koja razlika? Pa vidiš, uzmi taj samo težinu i uzmi recimo jedan ovaj kapak ili samo uzmi u težinu, ne moraš puno. U ovom nije kamena?
Pa nema kamena. U ovom nema kamena i osjeti se pod rukom. Osjeti se. U ovom ima. Ja, eto, to je to. To je to. Ovo stvar kad uzmijete u ruku, najsličniju teksturu ima gusa. Tako je. Dok jer se ne osjeti može, pod rukom da čista glina. Ne može ovo biti glatko ko ta, i sad od same gline kad napravim to je glatko, ali nema, ono, nema ga šta držati. A ovo s kamenom je, i on bude kad napravim, ono vidio se, evo ga. Ali vi, kad bi ti sad njega imao priliku vidjeti za par dana, svud kamen pomalo izviruje. E, to je taj zaštitni znak. Taj sam ja napravio. Ma gledajte jednu stvar, mislim, ljudi, da se razumijemo, ovo izgleda kao da je neko odlijetom radio na mašini. Još, nije on još baš naj, sad malo je malo, na, trebao je on još biti bolji malo. Sjela masa kako mi je ispao. Ja znam. Nis bila tu, kako sam obučao. Ma nije ispao, evo ga. Ma pustite vi njega, nije normalno. Neke prilogu. Svaka vam čast. Šta ako ispadne? Ispašće. Ne znači ovaj tvoj poklon. Ova ide u eurima 25. Samo što će biti malo klični, malo je manje. No to je za mjeg, ona manje jedi. Evo, napravit ćemo tu peperar, ne bude pa. Ovo je zdjela za med.